Velika istorija i veliki mi je bio prijatelj i sve to. Ja se ne mešam gde je on zgazio nogom loše ili ko je njega dirao i koga je on dirao. U to neću da ulazim. Tu sam totalno neutralan i ja ga gledam kao čoveka, jebi ga. Ako trebaš da zaživiš 58 godine da me neko digne u vazduh, znači, jel sam zasro debelo, jel je neko stvarno ludak. Pazi, ja sam sad sve ovo preživio, sad me kao ubije neki klinac, da se dokad, mislim, smešno. Onda je izgubilo sve smisao. I ja sam stalno propagirao. Kad je ona pička Goran Vuković ubio mog kuma Ljubu Zemunca, ja sam rekao, klinci i kneli tu svima, nemojte da se palite na to pičku, on ide u paket, on je Dead Man Walk, i nemojte se palite na to uvek. Ja sam se zakačio s Arkanom, došao je Bombona i rekao, Krile, srčan si da kreneš na ceo grad, u redu, imaš armiju od 100 ljudi. Ne možeš tako da radiš, ali mi smo stare. Ja ga gledam, rekao, da li da ga opalim onim kratežom po glavi. Oko mene 100 ljudi na Rogošanu, kaže, aj brate, da ih sve pobijamo. Koji im jebe mate? Ulazimo 5 puta u posastičanicu kod Arkane i u Paladijum kod Mijovića, bre, s namerom lošom. I ja stanem, presećem, dođe Jusa, dođe Čente i kaže, jeli mali, šta ti rađe? Ja kažem, hoću da im jebem svima mate, rekli su od mene pa šta je tu pravi. Kaže, iz poštovanja njihovih godina, robije, sve ono u životu što imaju, porodice, lokale, ime, ne možeš tako se ponašati. Idi preko, pravi pare, poraste pa dođi. Ako za 5 godina ostaneš u ideji da ih opet krkneš, mi ćemo ti u tome pomoći. Ja otišao, sve se smijelo. Arkan mi... Ja došao, sećam se pokojna Danijela i pokojna Arkan, ja došao s Mastifom u sred noći za Boru iz Dalja koji je ubio Kneleta. I sedim, on mi traži 50.000 za teretanu. Ja odem kod Arkana, daje pare ovo, ona reka da nemaš ovo. Čovek izvadi pare iz neke marame, imao sam 85.000. Hoćeš još, onaj vuja što je ubijen snajpera. Ja, hoćeš još. Kao da sam u sin, čovječe. Ja kažem, na šta, vratit ću ti prvog ili trećeg meseca na sedu kad sam rekao, alo, 50.000 maraka je 93. bilo, wow, hiperinflacija, kraj priče, promene 100 evra, 100 maraka sutra, to je milioni, neki trilioni, ne znam nije. Ja u džaku nosio pare, se sećaš? Ja sam imao kesu za smeće, na sumu za čelom podu i ovako sam gužio pare. Znači, ne mogu ja to da brojim, ja dinare se ne razumijem. Koliko novina milijardu dinara? Pa ide, ja. Se sećaš? Da, ja odim kod njega, znači krsta mi ovoga, evo, pokoja na nekom Bogu dušu posta. Kaže, evo ti 50.000, to ti kaže za čokoladu i cuculu, kaže, tvoje moje detetu. Nikada mi ne vratiš, kaže, ne, tamo vam posla. Prvog ili treće ti vratiš, kaže, treba tebi još pare, vidim 75.000, ko juče se sećam, plavo, bele kockice, krvava marama. Kaže, šta je ovo jebote, neke fleke krvava. Kad donesiš džip onaj vuja što je ubijen iz košutnjaka snajperom, dva brata blizuca i 100 zajebani momci bili uz njega. Izađe napolje, vrati se, mastif, ne veruje, drže bombu, kaže, ja njemu nikad ne verujem. Ja kažem, ajde bre, opusti se, idemo kod prijatelja u kuću. Ti ideš da pregledamo, da li možeš kada završiš, ako možeš, jer mene siš gore, hoću da se okupam gore u onom. Naravno, naravno. A ti si dobar sa Arkanom, najstarijim sinom. Pa dve. Ja sam sa svom decom dobar, samo što ovaj mali sada malo, zato što ja, kada je... Se desilo ono oko kuće i ovo, ja neću sada pričam i dao sam reč da ne pričam, moje mišljenje javno, relacija gospođa mama i to, neću da pričam. Znam sve od A do Š. Znači, ja znam istinu koja je najvalidnija na svetu, a nema veze. Stavimo na stranu, ja se ne slažem sa novim stvarima. Poštujem nju, rodila mu je dvoje dece, on je izabrao, tebi dobra, nama još bolja. Al' tako? Kraljica celog njegovog života je Natalija Marinković. To dvoje blizanca, te dve čerke, to je bilo wow. Ja ne znam šta se desilo i kako se desilo. Tvoj izbor mi mora da poštujemo. A ko dvoje? Martin i Mihajlo su blizanci? Ne, Nikola i Vojin. A ti si sa Vojinom dobar? Da. Ja sam dobar sa
celom porodicom i Anđela je isto bila tipa medenica i pravila, ona je napravila u Photoshopu da sam je poljubio usta. Devojka je praktično pala s Marsa i došla mi u zatvor. Nosila torbu punu oružja da se dokaže meni da, alo, ljudi Boži, nemojte bre, ej, alo, otići. Ona je dovela čoveka na drvo ispred kući, školskog druga, koji zna mene. I neko je mene pozvao u zatvoru u Grčkoj da ona je rekla, slušaj, kažete Kristijanu da vidim kako će da reaguje, da je tu neki manijak na drvetu. Dvoje kola krenu. Uzi ovo, najkrvoločniji moj drug je otišao. Navata dečka na drvetu, slome mu vilicu, 12 zuba, polome mu ruke, noge, iskrive dečko i dečko ovako, iskrivlje kao urgentnom centru, viće, pa ja sam Anđelin drug. Pa drug jebote. Šta radiš na drvetu, bre, gledaš Šarkanovu ćerku, on ubijen, frka opšta, ovaj, kaže, idi tamo. Ako možeš, ja iz ćelija, odmah telefon, brigada ide pancirna, tu nema šta, brate, sada me zove ona, ti bilo ko, šta je to, je pet ćelavih kobakić, odmah idu na teren, bre, ne pitaju šta je, idu i šta, lomi, krši, pucaj, bacaj bombe, šta to se zna, je to. Našli dečko, odrali ga od batina. Daju mi raport, ja kažem, ko si ti? O, moje vrednici. Ko si bre ti? Kaže, pa ja sam jedan drug. Pa što radiš na drvetu? Pa ona mi je rekla se popnem na drvo. Zašto? Da vidi, kaže, da li je tebi stalo do nje. Pa se vi sprdate, bre, ljudi robiju prave. Šta da je najčešće interventna? Da se pobiju ljudi zbog budala. Ali ti kažem, dokle je ljudska glupost. Onda pravi u Photoshopu, ja imam ženu i dete. Da, bila mi u posjetu, iznenadila, daje original sliku oca i bađe, upravnik, ono, poštovanje, daj nam kancelariju, kaže, možete vi poklit. Šta si ti kad si je vidio? Šta da vidim kožni mantil do ovdje u halterima, devojka sa tigar nekim noktima nadograđenim. Kažem, šta je ovo jebote, Amsterdam Bridge jebote. Bridge. Šta ti je? I šta, si pričao se o šta? Zdravo, poljubili se kako si, ja sam joj poslije pisao pisma i ona mene, ali ono, ajde jebote, smirite se, razumite. I onda je bilo mnogo ružnih stvari, ona ima i malo diskutabilnog grazera, to je Ljiljin iz drugog braka sa nekim Grkom i tako. I onda nastane, kažem,